što je u ovom trenutku imala sa tog spiska koji je dala možda neke fale, ono što ste mi vi dali, pa ćemo da nabavimo još bromozepam, tritace jedan, drugi zorkaptil. Bromozepam, aha. Da, to sam ja za mene. Ništa, koristite tu normalno terapiju. Svako zna svoje terapije. Evo, samo malo da vas pitam, naravno, za zdravlje, kako ste prvo to? Pa, narušili smo ga maksimalno, ali moramo biti istrajni u interesu svih da se ova fabrika spasi, od toga ne odustajemo. Ima li nekih manifestacija loših po zdravlje? Zdravstveno, pa da. Normalno, iscrpljenost i naša bolest koja doprinosi tome, celokupna ta psihička situacija utiče na sve to, ali održavamo se uz pomoć tih lekova. Ja sam obećao da ću da donesem neke lekove, zahvaljujući direktorki apoteke Pirotske. Vi ste doneli. Slađane Zlatković, da se zahvalimo što... Hvala im svima koji su nam na taj način pomogli, jer mi u protivnom nemamo ni overene zdravstvene knjižice, ne možemo doći ni do lekova, ni do lekara, ni do ničega, tako da... Šta vi koristite od ovih lekova? Norvaks, tritace i binevol. To su mi dali, to su trenutno imali u magazinu. Hvala mi za to. Na drugo mesto. Hvala mi za to. E sad moram da vas pitam, delegacija otišla u Beograd. Jest. Ponovo čekamo. Čekamo. Čekamo, nadamo se da je država konačno, znači, shvatila da više nećemo da se igramo. Mi smo živote založili, pa valja vredimo nešto. Sad moram tako da pitam, kakva informacija iz Beograda može da vas zaustavi u... Pa može da nas zaustavi, znači, raskid privatizacije i... Samo pozitivno. Najpozitivnije rešenje, ne stignu ni nećemo da zaustanemo, ni slučajno. Vladica i Saša su otišli. Da, oni su otišli, dogovorili smo se da mora da idu, bez obzira što su insistirali da ostanu ovde, da idu samo predstavnici i rukovodstva. Mi smo insistirali da mora da idu i njihovi tamo, znači, dočekaju da budu što jači. A mi ćemo vamo da se borimo, oni su popodne opet sa nama. Uz podršku svih radnika. Nećemo, znači, da odstupimo ni sekunde. Sad treba verovati, ali kome verovati? Mi ne verujemo još. Pravo da vam kaže, ne verujemo još nikom. Za rezervu. Mislimo crno na belo ništa. U nekom iščekivanju i daj Bože da bude u pozitivnom smislu. Onako kako mi dajemo neku minimum nadu. Jer smatramo da bi to rešenje najpozitivnije i najbolje bilo za ovu fabriku koju su radnici pravili, nekadašnji radnici, sa željom njihovom da mi, naša deca i dalje ostale sve generacije koje žele da rade, da ta fabrika i dalje bude radnička. Jeste vi merili pritisak skoro? Ja pritisak nisam merio. Mada imamo tu aparat. Jel merite pritisak? Imamo. Pa većina imamo povećan pritisak. Povećan pritisak, ima tu, varira pritisak, nije za sad... Ja sam zvao hitnu pomoć. Da lekar dođe svaki slučaj da vas pregleda, ali je rečeno da mogu da dođe jedino, ne daj Bože, ako je incidentni slučaj ovako. Ja sam ih molio da dođe. Oni zvali su iz, mislim da je iz okruga bilo, zvali su iz okruga, kao ponudili su da dođu... da dođe hitna, međutim mi smo to odbili. Znači, kao što ste i vi rekli, u slučaju ako mi ćemo sami da pozovemo hitnu pomoć, tako da za sada... Sad moram da vas pitam. Mi smatramo da će naše jedinstvo da pobedi. Mi smo jedinstveni. Pretpostavljamo da najviše verujete Vladici i Saši. Tako je. Normalno. Od toga smo insistirali da oni odu. Od njihovog utiska gore zavisit će i sve ostalo. Normalno. Ti si... Iskreno se nadamo. Ako bi, vama je potreban papir, definitivna odluka. Da, definitivni stav naše države i ministarstva privrede. Ali ako danas Vladica i Saša kažu da će biti sve u redu... Ne, ne, dok ne stigne papir, nećemo dobro. Ko se te da vas pitanje? Dogovor je bio, papira nećemo dobro. Ne verujemo više nikom. Dok ne vidimo crno na belo. Njima verujemo tamo šta će da...
pričaju, ali dok ne vidimo rešenje konačno, znači za 5 dana 5, za 10 za 10, mi nećemo da se pomeramo. Dobro, konačno. Ako se nekome od nas desi nešto, država neka brine o našim porodicama. Ma da se ne desi, ne, ali ipak je dobro što se danas okupile. Jeste, to svakog dana će dolaziti. Ne, nešto se gore u radu. To je dobra stvar po nama i mi se nadamo i čekat ćemo naše predstavnike da se vrati i onda ćemo dalje odluku doneti zajedno sa njima u cilju nas i svih ovih radnika. Dobro, za sada... Smatramo da je reakcija brza. Dečko, ti samo ćutiš, kaži nešto. Jesi dobro, kako si? Ti si najmlađi ovde. Ovim pa, da, on je najmlađi. I koliko je sad bez njih dvojice? Vi ste šestorice, ali tako? Da, mi osmorica smo mi, da. Jel može da se spava noću? Kako ide to? Po par sat. Vrlo malo spavamo. Vrlo malo spavamo, pa evo, kolege isto pričaju, par sati. Valja da situacija sve i to razmišljenje utiče na nervni sistem. Ako se jedan probudi i ovaj počne da priča o tome, onda ovaj se drugi... Mi čujete... Utješno je što smo jedinstveni. Jel čujete porodice? Da, da. Čujemo. Ja sam se prvi put čuo jutro sa sinom, ne mogu. Ćerka mi na fakultetu u Novom Sadu, ne mogu da tu da zovem. Potrešena su i ona... Nemam srca, nemam da ih čuje. A oni bi mogli ako hoće da dođe ovde. Može. Ali bi vas uznemirilo to da dođe. Može, do kapije da... Ne treba ni nama, ni njima. Dobro, vodu pijete i samo kafu, šta drugo? Imamo i čaj. Čaj imamo. Dobro. Vi znate kad pijete koje lekove? Da. Pijemo ih mi više godina, tako da to... Dobro, momci, vidimo se. Vidimo se. Vidimo se, ja se nadam da ćemo uskoro da se vidimo u nekoj drugoj atmosferi. Daj Bože, hvala. Ajde, držite se. Hvala vam.